Od danas je bazen u Dudovoj šumi na raspolaganju posetiocima. Dnevna karta iznosi 250 dinara. Deci do 5 godina se ne naplaćuje ulaz. Dečija karta košta 150 dinara. Postoji kupovina i mesečne karte, ona je 3000 dinara. Trenutna temperatura vode je 25 stepeni. I ove godine iz gradskog budžeta izdvojena su sredstva kako bi kompleks bazena u Dudovoj šumi bio još bolji. Ove godine raspolaže sa budžetom od 228,5 miliona. Dinara. Od toga 85% je obezbeđeno od strane grada Subotice, znači negde oko 192,6 miliona dinara je predviđeno u gradskom budžetu kao tekuće subvencije i kapitalne subvencije. Iako smo već kod otvorenog bazena i kapitalnih investicija, predviđa se rekonstrukcija vodovodne instalacije u okviru olimpijskog bazena, što će početi ove godine i završit će se naredne godine. Pored olimpijskog bazena, tu je bazen sa termalnom vodom, na raspolaganju je i bazen sa toboganom. Mole se građani da koriste tuševe, da paze kako na sebe, tako i druge posetioce. Bezbednost je na prvom mestu. Mi smo se trudili da shodno našim mogućnostima uredimo kompletan bazenski kompleks, kao i svake godine ispraznili smo olimpijski bazen. 31. maja je skinut balon sa olimpijskog bazena. U ovoj velikoj akciji učestvovalo je više od 80 ljudi. Bazen će raditi svih 7 dana u nedelji, ponedeljkom od 12 do 18 časova, a od utorka do petka radimo dvokratno od 6 do 7.30 časova i od 11 do 18 časova, dok vikendom bazen će biti otvoren od 6 do 7.30 časova i od 11 do 19 časova. Ponedeljkom radimo generalno čišćenje. Za decu koja će većinu raspusta provesti na bazenu, iz javno-komunalnog preduzeća su se pobrinuli da im bude što interesantnije. Tako ćemo i ove godine već po četvrti put organizovati sportski događaj Super leto. U okviru Super leta ćemo organizovati 3 takmičarska dana gde će učestvovati 4 ekipe, 4 tročlane ekipe i ono što je jako važno da bez obzira na rezultat svaki učesnik će dobiti simboličnu nagradu.